Uobičajeno je da slike nastaju lakom rukom uz pomoć tempere, četkice, akvarela. Ali da se slike mogu oslikavati i slovima, Beogradskom čitalaštvu predstavljeno je sinoć na promociji romana Ramovi za pogrešne slike Mladena Stevanovića. Priča o junakovom životu napisana je tako da se stekne utisak kao da se pred vama nalazi zid na kome su slike, a ne knjiga. Svaku pojedinačno otkrivate i svako od njih jeste po jedno sećanje. Nije svako sećanje onakvo kakvo smo želeli, ali ih se zbog toga ne treba odricati. I upravo to poručuje ovaj roman, kaže magistar opšte književnosti Marina Maričić. Mladenova sećanja slike jesu fiksirana stvarnost. Stvarnost, nažalost, najčešće pogrešna. Ona koju nismo očekivali i još manje želeli. Ali takođe i najčešće naša. Junak ovog romana ne traga za prošlošću. Ona je tu, u njemu, živi i traje u slikama, koje samo treba staviti u ramove. I zato su slike jedna od ključnih reči njegovog romana. Borba sa samim sobom, sa prihvatanjem datih okolnosti, potreba za samospoznajom i načini da je postignemo, sve su to bitni motivi ovog romana protkanog duhovitošću, uz koju se lako može naučiti kako da prihvatimo sebe uz osmeh, a ne sažaljenje, ističe Maričić. Čitam i čitam u suštini tužnu knjigu o ljudskim mogućnostima i nemogućnostima, pokušajima i promašajima. A ne mogu da prestanem da se smejem. Pronalazimo jedan od osnovnih motiva ove Mladenove knjige, a to je spoznaj samog sebe. Na što je Mladen sebi samosvojno dodao i ne sažaljevaj se. Ramovi za pogrešne slike je štivo koje je, kako kaže pisac, namenjeno nezadovoljnima i onima koji dalje odrastaju. Tek kada se nemilom događaju nasmejamo iskreno i kada se sa ironijom osvrnemo na svoje postupke, možemo i svet da posmatramo realnije, ističe autor. Potpuno bi glupo bilo da citiram Marfija. U principu jedna od poruka je da nikad ne može da bude toliko loša da ne može da još gore. To nije kraj poruke. Kraj poruke bi bio da se u suštini tom i takvom redosledu stvari treba nasmejati iskreno, sa ironijskim otklonom i prema svetu, ali sa još većim ironijskim otklonom prema samom sebi. Prvo bi trebalo da potražimo i da pogledamo gde je to, šta je to što smo mi mogli da uradimo, učinimo bolje i možda ćemo biti bliži tome da svet sagledamo realnije, ironičnije. Živimo u vremenu u kome praktično svako može biti pisac, kada mnogi to i jesu i kada je teško odrediti kriterijume kvaliteta usled preobilja sadržaja. Takođe, to je i vreme u kome se brzo živi i često mnoga dela ne nađu svoj put do šire publike. Ovaj roman ipak ima ono što je neophodno da zadovolji potrebe današnjeg čitaoca, zaključuje profesorka književnosti Mirela Bodrožić. Vrlo je duhovit, vrlo je zabavan, vrlo je čitljiv. I mislim da su to kvaliteti koji se ne sreću baš često danas. Prosto ta struktura ga čini primamljivim za ovu grupu čitalaca savremenih koji jako žure, nemaju strpljenja. Prosto vole da im sve bude dostupno i da se brzo završi. Ko je zaista glavni junak, ne otkrivamo do kraja romana. To bi mogao biti svako od nas. I dok nastavljamo da sakupljamo slike svojih života, bitno je da znamo da čak i za one pogrešne slike postoje pravi ramovi.